I evo sad ću iseći da vidimo kako on izgleda iznutra. Vidite kako je veoma mekan. Samo od žitarica. Odličan hleb. U činiju stavljam 230 g ovsenih pahuljica. Zatim stavljam 20 g mlevenog lanenog semena, 20 g čija semenki, 20 g susama, 50 g semenke bundeve, 30 g semenki suncokreta, 20 g ljuspice psilijuma. Psilijum nemojte izostavljati jer je on za beskvasna testa. Kašičicu soli i 500 ml tople vode. Pa ću sve ovo sada izmešati i umesiti. I na kraju ću činiju prekriti sa folijom i ostaviti tako 20 minuta da sve lepo ovo nabubri. I evo nakon 20 minuta stajanja kako izgleda testo, a ovdje imam pripremljene tegle. Sa njih ću skinuti ove gume, treba će nam za kasnije, pa ćemo ih pripremiti. Tegle ću premazati sa uljem i koristite tegle sa ovako širokim otvorom da možete kasnije da izvadite hleb. Premažite tegle sa svih strana, tako i drugu. I zatim ću sipati testo u podmazane tegle. Ovako pritisnete i idete, ali ne punite do vrha, nego do polovine tegle. I kad sam napunila tegle, ostavit ću ih još 10 minuta da odstoje na sobnoj temperaturi. I evo nakon 10 minuta stajanja premazat ću vrh testa sa uljem. I tako ću i drugu teglicu. Zatim ću vrh tegle obrisati, da može kasnije lepo guma da nalegne i da se to lepo zatvori. Rernu uključite na 200 stepeni da se dobro ugreje. A tegle stavljamo na hladnu rešetku ili pleh od rerne i nosimo da se peče 70 minuta na 200 stepeni. I evo nakon 70 minuta pečenja hleb je gotov. I sad ću staviti zaptivne gume koje sam držala u vreloj vodi. Stavila sam ovu jednu gumu i sad ćemo zatvoriti teglu. I tako idemo i sa drugom. Ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ja ću sačekati da sjena ohladi, pa ćemo kasnije otvoriti da vidimo kako je ono ispalo. Evo, tegle su se potpuno ohladile i sada ću jednu otvoriti. Vidite kako je poklopac dobro zatvoren, povukao vakum, nećete lako otvoriti. Morate da se pomognete sa nožem, polako. I sad ćemo izvaditi hleb. Evo ga. I evo sad ću iseći da vidimo kako on izgleda iznutra. Vidite kako je veoma mekan. Samo od žitarica. Odličan hleb. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!
Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo hleb iz tegle koji možete čuvati i do 12 meseci. Uz ovaj hleb nikad nećete biti gladni. Idemo! Prvo što će mi trebati je 400 g pasulja iz konzerve. Otvoren pasulj sipat ću u činiju. Tečnost iz pasulja nemojte bacati, izuzetno je hranjiva. Pasulj ću usitniti sa štapnim mikserom. U ispasiran pasulj sipat ću 200 g ovsenih pahuljica. Dodat ću 50 g lanenog semena, 50 g semenki bundeve, 50 g susama, 50 g semenki suncokreta, 20 g čija semena. Ja sam koristila ove semenke, a vi možete napraviti kombinaciju koju god vi želite. Dodat ću 20 g ljuspice psilijuma, njega ne smete izostaviti jer on je za beskvasna testa i njega možete naći u prodavnicama zdrave hrane. Dodat ću jednu kašičicu soli. Na kraju dodajem mešavinu orašastih plodova, 150 g, ovde imam orah, badem i lešnik. Na kraju dodajem pomešano 170 ml vode sa 20 ml ulja. I na kraju ću sve ovo dobro izmešati i sjediniti. I evo kako treba da izgleda smesa, dobro umesite, pogotovo ovsene pahuljice da lepo sve upiju i sad ćemo ovo ostaviti po strani dok ne pripremimo tegle. Hleb ću ispeći u teglama koje se šire ovako pri vrhu da možete lakše da izvadite hleb. Hleb nemojte peći u klasičnim teglama jer nećete moći izvaditi hleb. Gumeni zaptivci koji idu na poklopce, njih sam skinula, oni će mi trebati kasnije. Sada će mi trebati malo ulja da podmažem tegle da bi mogli lakše da izvadimo hleb. Premazat ćemo teglu sa svih strana. Tako ću raditi i sa drugom teglom. Rernu uključite da se zagreje na 200 stepeni, a pre toga izvucite rešetku ili pleh, jer ne sme se zagreje, treba da bude hladno. I sad krećemo da mešavinu punimo u tegle. Uzimate deo po deo i bitno je da dobro pritiskate, da se sav vazduh sabije i da izađe. Da lakše posle kada izvadimo hleb, da može lepo da se seče, da se ne raspadne. I sada poravnjajte hleb odozgo sa špatulicom. I ovako ću napuniti sada i drugu teglu. Ja ovdje imam dve različite tegle, dve različite veličine, to nije ni bitno, možete koristiti manje, možete vi koristiti veće. I još mi je ostalo da odozgo premažem sa uljem hleb. Tegle sa hlebom stavljam na hladnu rešetku i nosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 70 minuta. I evo nakon 70 minuta hleb je ispečen. Gumene zaptivke sam sterilizovala u vreloj vodi i sada ću ih prvo obrisati.
Evo, stavili smo ove plastične zaptivke. Neka vam neko pomogne, pošto je veoma vrelo i mora neko da vam pomogne. I sad ćemo zatvoriti teglu. I idemo i drugu. I ovako pripremljene tegle okrenete naopako i pustite da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto i možete ovako pripremljen hleb čuvati godinu dana. Ja ću sad ostaviti da se ohladi, pa ćemo kasnije vidjeti kako taj hleb izgleda. Evo, tegle su se ohladile i ja ću sada otvoriti i izvaditi hleb da vidite kako to izgleda. I evo, pogledajte kako on sada lagano izlazi iz tegle. I evo, sad ću iseći da vidimo kako on izgleda. Pogledajte, fantastično. A sad ćemo iseći i drugo parče. I videli ste kako se veoma lako i brzo priprema ovaj hleb. Uvek ćete biti siti uz ovaj hleb. Možete ga pripremiti i imati ga kada nema struje i kada dođu teška vremena. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Dragi prijatelji, danas pripremamo hleb za sve one koji žele da se hrane zdravo ili koji imaju dijabetes i insulinsku rezistenciju. Ovaj hleb ne izaziva skok šećera u krvi. Ovde imam 240 grama lanenog semena. Na 100 grama laneno seme ima proteina 18 grama, ugljenih hidrata 28, vlakana 27 i masti 42 grama. Prvo što ću raditi, samleću lan u mlinu za začine. Samlala sam deo lanenog semena i dobila sam fino laneno brašno i preručit ću ga u činiju. Lepo ćemo sve da istresemo i tako ćemo samleti ostatak lanenog semena. I evo, pogledajte kako izgleda dobijeno brašno, a ono što je najvažnije, puno je vlakana i proteina. Sada ću dodati 40 grama psilijuma. Psilijum koristimo za beskvasna testa. Dodat ću i 2 kašičice praška za pecivo i pola kašičice soli. Promešat ću suve sastojke. Dodat ću 320 ml vruće vode i sve ću promešati sa kašikom. I zatim ću nastaviti da mesam sa rukom. Tepsiju od rerne obložila sam papirom za pečenje i prebacujem testo i tu ćemo oblikovati naš hleb. Testo ću premazati sa vodom. I odozgo utapkati laneno seme.
I ovako pripremljen hleb odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 50 minuta. Sačekat ću da se ohladi pa ćemo ga iseći. Hleb kada se peče može da naraste do 2 do 3 puta, a kada se hladi on će da splasne. Nemojte to da vas zbunjuje. Hleb se ohladio i sada ću ga iseći. I evo pogledajte kako je ispao naš hleb od lanenog brašna bez kvasca. Ovaj hleb ne samo što je izuzetno zdrav, već je pogodan za osobe sa dijabetesom i insulinskom rezistencijom i sve one koji žele da se hrane zdravo. Ovaj hleb neće izazvati nagle skokove šećera u krvi, a samim tim neće biti ni naglog insulinskog odgovora. Odnos ugljenih hidrata u hlebu je pogodan za dijabetičare i treba biti 5:1. Na 5 grama ugljenih hidrata ide 1 gram vlakana. U ovom hlebu odnos ugljenih hidrata prema vlaknima je 1:1, što ga čini pogodnim za dijabetičare. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!